Jutarnji obilazak. Jutarnji obilazak, on ne može da hoda sve. Vidi, ovi mečići ovde. Ovi mečići ovde. Šta ste vi mečići tu radili? Vidi, ovi mečići ovde. Ovi ovde. Bežite, bre, pirane, ne mogu da hodam od vas. Ne. Beži, beži. Beste. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Gde si žele? Žele. Dobro jutro, žele, dobro jutro. Gde ste? Gde si Petriću? Gde si Sonja? Dobro jutro. Gde si Dule? Gde si Dušan? Gde si Dušan? Gde si Dušan? Gde si mala? Gde si Hijeno? Hijeno, Hijeno. Gde si Mila? Gde si Mila Pero de Lago? Gde si? Gde si Svetlana? Dobro jutro. Gde si Neške? Neške, Meške. Šta je onaj tamo radio? Buzdovan. Bez samo. Bez. Bez. Šta si ti ucrneo se tako? Šta si ti crn tako? Crnac, vidi ga. Crnac, vidi ga. Vidi ga, na lancu. Crn od daske, a? Crn od daske. Gde sam? Gde si tamo, Petrić? Mama Dragana, sin Petrić i tata Tomke.